Deco, zašto Zeki Peki smrdi iz usta od slatkiša? Zato što ne pere zube. Joj, tako je! Čekajte, deco! Čekaj, mišice! Ja imam ideju! Kakvu? Pozvat ćemo šumskog zubara Medu! Medo! Zašto Zeki smrdi iz usta dok jede slatkiš? A to vam je, deco draga, zato što su slatkiši omiljena hrana bakterija koje žive u ustima. Da. Recite mu da mu smrdi iz usta. Meni smrdi iz usta. Pa slušaj, ja uopšte ne volim Micu, Mica voli tebe. Ma da, ali Peko druže moj, ma stvarno si bazdi iz usta, kao iz karte za đubre. Medu smo pozvali da ti objasni kako i zašto da pere zube i šta treba da jede. Vičete kao da nekog boli zub. Koga? A Zeko, aj, dođi ko čika Meda. Boli me. Zeko, zekane, imaš zube mekane i rupice na njima, ali srećom samo na 3. Ništa se ne sekira. Vidi Zeko, Kaniju se napao tvoje zube, ali mi ćemo ga isterati, jel tako, deco? Time se peru zub! Čekaj, na 3-4 sati kažite svi zajedno. 3-4 sati. Tako je, pastom za zube i četkicom. Deco, zašto se peru zube? Ja znam. Kaži. Zato što da se ne pokvare zubi. Bravo. I da ne budu čisti. Tako je, da budu čisti, lepi i zdravi. Kako se pravilno peru zubići? Evo, vi dobro to gledajte. Gornje peremo kako kiša pada, jel tako? A donje kako trava raste, jel tako? Ujutru i uveče pereš zubiće, kao što smo sada rekli. Pastu nanosimo na suvu četkicu. Znači, kada je uzmete tamo gde vam stoji četkica, nanesete pasticu kao zrno graška. 3 stvari su važne za zdrave zubiće. Prva, pravilno da operemo naše zube i uveče operete jezik. Druga stvar koja je važna za vaše zubiće jeste da se pravilno hranite. I treća vrlo važna stvar, znači, jeste da idete u posetu, znači na kontrolne preglede kod stomatologa. Da bi imali lep dah, kao što su rekli vaši prijatelji iz šume, vi morate, znači, da dobro održavate higijenu i da se pridržavate ovih stvari koje smo danas pričali, i vaše pozorište i ja.